Novi serijal na našoj televiziji bit će u svetlu komunalnih problema u našem gradu, a našoj ekipi u više navrata obraćali su se stanovnici najveće gradske mesne zajednice Donji Šor, koji već duže vreme muku muče sa gorućim komunalnim problemima. Da li su neki rešeni i kako se nose sa ovom situacijom? Večeras razgovaram sa mojim gošćama, sa nama Anđelka Marković, stanovnik mesne zajednice Donji Šor, i Svetlanom Stanković, odbornik sam Srpske napredne stranke u Skupštini grada Šapca. Dobroveče i dobrodošle. Poslednju sliku koju je naša ekipa zabeležila na terenu jeste problem koji je nastao u ulici Hajduk Veljkova, odnosno deo trotoara u tom delu grada koji se nalazi pored Zorkinog postrojenja je u bari, odnosno bara, močvarna bara se nalazi na sred trotoara. O čemu se tačno radi, Anđelka? Stanovnici su nam ukazivali i pozvali nas da to snimimo i da vidimo šta se tu dešava, koliko taj problem dugo tu stoji i kako je nastao? Pa kako je nastao, mislim da niko ne zna od stanovnika, pošto sam ja tu stanovnik zadnje dve godine, znam da je taj problem postojao možda zadnjih nekih 5-6 godina, ali nije bilo toliko vode, bilo je manje, moglo je da se koristi trotoar, međutim od prošle godine tamo je stvarno jezero, nemoguće je da se hoda po trotoaru, žale se biciklisti, znači ne može niko da koristi više taj deo trotoara. To je na sred trotoara, to bukvalno preseca put, ljudi koji dolaze i sa Dumače i sa tog dela grada, koji hoće u centar, ne mogu da prođu jer je bara na sred puta. Pa ne mogu da prođu. Sa desne strane je močvara, bukvalno močvara. To je privatni posed i koji je zarastao u onu trsku, tu barsku biljku. Voda se provukla i na zemljani deo. Znači nije samo trotoar, nego je možda metar još ovamo do kolovoza i tu je trska porasla, sad je nema zato što su je komunalci pokosili, ali ne znači da se neće pojaviti ponovo i da neće porasti sad kad bude ovo lepo vreme. Važno je napomenuti da se taj trotoar nalazi pored tranzitnog puta saobraćajnice kojom prolaze vozila velikom brzinom, tako da ste vi bukvalno, čini mi se, primorani da to zaobiđete i da siđete na kolovoz, je li tako? Pa jeste tako, da bi došli do grada pešice ili biciklom moramo da se popenjemo na kolovoz. Sad kad je suvo vreme možda možemo i da prođemo malo tim zemljanim delom da ne moramo da siđemo na asfalt. Međutim, kad je vreme loše i bude klizavo, onda moramo na kolovoz, bukvalno da se popenjemo na kolovoz i onda tek nastaje pakao. Onda je sviranje, psovanje. Rizik svakako. Kako nije? Mogu misliti kako je noću. Veselo. Jer to stalno tutnji. Tamo su i kuće ispucale ljudima od kamiona. To je put u tranzitu i jako prometna saobraćajnica. Ceco, vi ne živite u tom delu grada, ali ste također stanovnik mesne zajednice Donji Šor, pa evo sad Hajduk Veljkova sa velikim problemom. Jeste zalazili u taj deo grada? Jeste uključeni u situaciju? Kako da ne, pa bili smo... Da ste odbornik u Skupštini, znate šta se dešava. Da, kako da ne, pa prvo smo u taj deo išli zbog onog postrojenja za prečišćavanje voda, ali smo i tada ukazivali na taj deo kolovoza, odnosno na taj deo trotoara, gde stanovnici moraju da se popenju na kolovoz da bi prošli tu jednu određenu etažu. I ni tada ništa nije urađeno. Ja sam postavila pitanje i dobila sam odgovor na jednoj od skupštine od direktorke vodovoda da to nije javna površina, da se ta voda sliva sa privatnog poseda i da oni to nemaju šta da traže. Da to nije njihova obaveza da raščiste taj deo. Međutim, pošto je trotoar, koliko ja znam, javna površina, ispalo je da nije niči. Niči je zemlja, niči je odgovornost. Niči je trotoar. I to i tako i dalje stoji. I niči stanu. I evo, to je već prošlo koliko, pa ima jedno 6-7 meseci, kako je prvi put rečeno za taj deo trotoara gde stvarno ljudi ne mogu da prolaze. Evo, naši gledalci mogu da vidu i snimke, mogu da vidu kako to izgleda. I barske biljke počinju da rastu, čini mi se, iz te vode. Pa da, pa rastu, pa ja nisam išla... Išla sam između žute zgrade i farmacije.
Išla sam onim sokakom tamo koji vodi do bare koja je u naselju, koja je tu stalno. Ali nisam nikad zalazila u taj deo jer tamo je prosto nemoguće ući. Ne znam ni koliko vode ima, ali je, ne znam tačno koliko metara u dužinu je baš porasla ta biljka barska. E sad, vi ste rekli nama da ste se vi obraćali inspekcijama, oni su izlazili na teren. Šta su vam rekli? Ko je nadležan? To je privatan posjed i ko sad to treba da reši? Neko to mora rešiti, verovatno. Ja sam zvala komunalnu inspekciju i gospodin koji mi se javio, nije se predstavio, bio jako ljubazan i rekao mi je da će mi u toku dana obavestiti šta će uraditi. Možda posle nekog kraćeg vremena javila mi se inspektorka i ja sam joj rekla šta je problem i rekla je žena da će mu u toku dana nazvati, što je stvarno uradila. Rekla mi je da je to nekad bilo Zorka boje i da je to sad u privatnom vlasništvu gospodina Aleksića, ništa drugo ne znam ko je taj gospodin i gde je, odakle je. Rekla mi je isto tako da je zvala vodovod i da vodovod nešto treba tamo da uradi i oni nešto imaju. Ona meni, žena, nije više objašnjavala šta. Rekla mi je da će sve što bude mogla inspekcija uraditi i javit će mi u narednim danima. Ja, znači, sad očekujem kad se to izdešava pozitivno ili već, navikli smo da bude negativno sve u ovom gradu za nas, očekujemo da vidimo šta će se dešavati. Verujem da će inspekcija se potruditi, jer stvarno su videli ljudi, kad su izašli na teren, videli su da je stvarno problem, jako veliki problem. Vi bukvalno možete da molite Boga da ne padne kiša, jer kako padne kiša, onda tu još i kad led dođe, to može da bude i klizavo. Imali smo priliku i da čujemo prolaznike slučajne koji kažu da moraju da zaobilaze, kad ne zaobilaze, da silaze sa bicikala, jer se boje da će im proklizati točkovi i da će pasti u vodu, tako? Pa jeste, zato što je tamo već neka zelena masa koja se uhvatila ispod vode i po trotuaru i to je jako klizavo. Vratit ćemo se na leto. Pomenuli ste sada postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda koje vam je leto zadavao problem, odnosno nesnosan smrad koji je dolazio sa tog postrojenja. Se nešto promenilo? Kakva je sad situacija? Širi li se smrad i dalje ili je to malo sad sa obzirom da je hladno vreme, ne kažemo nije možda toliko strašno, ali da podsjetimo da ste i leto ukazivali na taj problem. Pa jeste se promenilo, manje se osjeća ovamo prema gradu, sada stanovnici Mišara i Jelenče imaju takav problem kakav smo imali letos. Verovatno je to zato što se taj otpad stavlja iza stare šapčanke ili klanice. Da, i verovatno sada kako vetar nosi i taj smrad ide na drugu stranu. Ponekad se uveče osjeti i prema gradu, ali mnogo slabije nego ono što je bilo prošlo leto, to je bilo nesnosljivo. Znači, znate i sami da je ceo grad smrdeo. Pa to je i jedno pitanje koje je i jedan problem koji smo izneli pri poseti gospođe ministarke Zorane Mihajlović, ali o tome možemo i kasnije. Ona je tražila dokumentaciju svu koju imamo o tom postrojenju i ja se nadam da ćemo dobiti u najuskorijem vremenu odgovor šta dalje i kako dalje. Međutim, kažem sad, samo stanovnici Mišara i Jelenče imaju problem, pa su se obraćali kod nas u mesnu zajednicu, a Anđelka ih je uputila na njihove predsednike mesne zajednice da oni pišu peticiju, kao što smo im i radili. Vi ste pisali, vi ste obaveštavali i vodovod. E sad, u čemu je bio problem? Ili to postoji mogućnost da se reši? Pa postoji mogućnost onog momenta kad se završi postrojenje. Navodno, ja sam na Skupštini dobila odgovor da do kraja, znači sad već ove godine, treba da se uradi ta treća faza, što mi se svi nadamo da će biti, ali nismo sigurni. Šta čekamo da se reši bar jedan problem? Jedino što mogu da kažem građanima, znači ako je to do kraja ove godine, neka očekuju opet isto leto kao i prošle godine, tako će nam biti, dok ne bude do kraja urađeno. Anđelka, nekako vi ste na udaru svi ti problemi, vi se nam i živite u Hajdukvejkovoj ulici, ovamo vam smrada, ovamo vam prepreka na putu. Što kažu vaše komšije? Vi imate problemi i sa vodom, čini mi se, i sa gradskom vodom, i sa kanalizacijom. Svašta nešto. Svašta nešto. Da. Pa, gore to stanovništvom
Tu ima i starijih ljudi koji su prosto digli ruke od svega, ali ima i mlađih koji se stvarno bune, jer stvarno je nepodnošljivo. Zamislite sad u ovo vreme da živite da nemate gradsku vodu. Ja mogu da navedem svoj problem što se tiče gradske vode. Mi smo kupili tu kuću, nije bila gradska voda. U međuvremenu je gradska voda prošla. Ja, po pozivu gospođe Lovrin, koja je pozvala stanovništvo da se dogovore oko vode, sam pokušala da dođem do gospođe, međutim nisam uspela. Uh-huh. Svaki put kad sam zvala da zakažem razgovor i da pitam da li može da me primi, uvek je bilo sačekajte 10 minuta, obavestit ćemo vas za 15 minuta, na tome se i završilo. Ja imam vodu koju sam tu zatekla kad sam kupila, koju koristim eto za kupanje i pranje, a inače donosim iz grada gradsku vodu koju pijem. Tako je većina stanovništva, pošto gore je to naselje, nisu svi legalizovali svoje objekte. Da li je to prepreka da se, pa da jeste, se priključe na gradsku jeste, vodu? Mhm. Jeste, i što prosto ljudi ne mogu ni finansijski trenutno da se izbore sa tim, da im se to podeli u neke možda razumne rate, pa normalno da bi, ko ne bi voleo gradsku vodu da ima, pa svako bi voleo, a ne da razmišljam da li će pumpa da mi se pokvari, da li će da mi nestane ta voda, jer ta voda ne sme da se pije. Ja se sjećam kad su bile poplave, ti ljudi su bili poplavljeni i njima je, tad su dobijali vodu, uspeli smo da im obezbedimo vodu, dobijali su vodu, gradsku dobijali su, ali tu su znači i septičke jame. Pozadnje imate i neku ogromnu baru, jezero, isto koje... Pa da, ima to jezero koje datira, nemam pojma, otkad, ja kad sam bila dete, znam da je to bilo, ali je uvek tu bilo vode. E, sad je se ta voda malo povukla i osjeća se isto jako neprijatan miris. Ljudi koji žive baš uz tu baru, ili jezero, kako ga ja zovem, jer ja znam šta je bara, to je manja površina, ovo je baš veliko, jako im neprijatno miriše i pogotovo sad, tu je trula i trava i svašta nešto ima. Vraćamo se na posetu ministarke Zorane Mihajlović, koja je posetila i mesnu zajednicu Donji Šorog, gde je razgovarala sa Šapčanima, koji su izneli probleme i predloge, pa Ceco, evo prilike da nam kažete, sad između ostalog je i samo postrojenje koje ste naveli, šta ste još pričali sa ministarkom, je li uspjela nešto da reši ili da li će se nešto rešiti u nekom narednom periodu? Pa i vi ste prisustvovali njenom dolasku, ona je došla sa svojim timom, koji je bio vrlo ovako efikasan. Mislim da je oko 51 osoba razgovarala sa ministarkom. To nisu bili članovi Srpske napredne stranke, nego stanovništvo Donjeg Šora. Svi koji su imali goruće probleme za njih, gde smo mi prosto videli da li je to moguće rešiti i da li je to uopšte pitanje za ministarku, ali 30 i nešto ljudi su samo stanovnici Donjeg Šora. U toku njenog razgovora sa njom, mislim da je desetak problema rešeno na licu mesta, jer tu su bili i načelnici inspektorata njihovog u Beogradu, znači inspektori, i to je odmah bilo rešeno. Bilo je pitanja koja ne mogu da se reše za sat, dva, i dobili smo obećanje da će za 15 dana dobiti svaki građanin odgovor na svoje pitanje, kako ga rešiti i da li je moguće da se reši. Pa jedno pitanje je to i postrojenje ovo za prečišćavanje voda. Jutro su iz ministarstva pozvali i tražili su da im se dostave još dokumenta koje mi imamo njima, da pošaljimo i prosadimo u Nemanjinu i da bi načelnica pregledala te dokumente i videla šta dalje. Da li se nadate nekom poboljšanju? Kakva vam je saradnja sa gradskim čelnicima? Veoma loša. Veoma loša. Ja sam u Glasu Podrinja posle posete ministarke Mihajlović pročitala izjavu gradonačelnika koji je rekao da je pozivao i tako dalje. Ovo nije bila zvanična poseta, ovo je bila poseta jednoj mesnoj zajednici
u gradu Šapcu kao predsednik, zamenik predsednika ili potpredsednica Srpske napredne stranke došla je, ali u svojstvu ministarke koja će pomoći građanima da ona vidi u stvari pravu sliku. Jer prosto kad vi stalno kukate da nešto nije u redu, da jednostavno nemamo nikakvu saradnju, da ništa ne možemo da uradimo jer nam gradska vlast ne dozvoljava, njima je to neobično i čudno. E, sada je imala priliku da se uveri da i ono najobičnije stanovništvo ima jako velikih problema i tek je onda shvatila o čemu se radi. Da mi apsolutno nemamo saradnju sa gradskom upravom u gradu Šapcu. Kako ste vi doživjeli dolazak ministarki? Kako ste vi kao stanovnik, kad ste, eto, imali ste priliku da razgovarate konačno sa nekim, da iznesete neke probleme, ako do sada niste imali mogućnost? I da, eto, država reši lokalni problem u našem gradu, to baš i nije, pogotovo kada je u pitanju gradska mesna zajednica, koja je nadležnost i gradske uprave. Da, pa, mislim, obradovali smo se dolasku, zato što smo mogli da iznesemo nekome konačno svoje probleme. Ali je stvarno sramota, ja ne znam da li još negde to postoji, da država mora da rešava lokalne probleme. Probleme prljavštine, kanalizacije, lošeg puta koje treba da grad pomogne da se uradi. Tako da, ja lično pričam u svoje ime, obradovala sam se jer sam mogla nekome da iznesem ne svoj problem, to nije samo moj problem, to je problem ljudi koji žive tu, koji jednostavno su se obradovali i samom obećanju, sa nadom da će nam stvarno nešto krenuti nabolje, da će nam stvarno pomoći, da će nam, recimo, mesna zajednica Donje Šor do sad je šoderisala te sokake, kako ih ja zovem, iz Hajduk Veljkove. To više ne možemo. To smo morali da molimo gospodina Dropnjaka ili već ko je nadležan za to, da nam se obeća da nam se uradi taj put. Znači, treba gospodin Dropnjak da naredi da se taj put uradi, da se nasve, da bi mogli da izađemo normalno kao sav ostali svet, da se ne iskaljam, da ne upadnem u vodu, tako da Jeste tražili to od lokalne vlasti? Jeste tražili od nadležnih službi da se taj put sredi? To je mesna zajednica radila do sada. Mm-hmm. To smo mi radili. Sad nema para, je li tako? Para ima, ali oni nama to ne dozvoljavaju i to nije stavljeno prosto u njihov taj plan za ovu godinu. O čemu se tu radi? Znamo da su pare mesne zajednice sada na jedinstvenom računu gradske uprave, da gradska uprava raspoređuje taj novac. Vi, čini mi se, ste imali oko 200.000 dinara na tom računu. Sada već malo više. Sad malo više. E sad, čini mi se da imate i problema i u samim prostorijama gde vam računi, čini mi se, nisu ni plaćeni. Kako tu sad? Šta se tu dešava? Pa šta se dešava, gradska vlast nam ne dozvoljava da platimo ni račune koji su oko 7.000 dinara, recimo neka su i 10, a mesečna primanja su oko 50.000, nešto malo manje. Gradonačelnik je izjavio, ja sam pročitala u Glasu Podrinja, da mi nemamo para na računu. Da ste potrošili te pare? Da, da su potrošene pare, samo ne znam na čega. Tražili smo za koktel koji mi zadnje 3-4 godine organizujemo pred Novu godinu, nije nam odobreno. Hteli smo da slavimo slavu mesne zajednice, isto nam nije odobreno, jer moramo 6 meseci unapred da najavimo koja je to slava, kada i koliko nam novca treba. I jednostavno rekao, pare su potrošene. Nisu predviđene za koktele. Ja ne znam ko je potrošio. Ako računi nisu plaćeni, novac pristiže na račun svakog meseca do 5. u mesecu. Šta to vama govori? Mi ih nismo potrošili, nemamo plaćene račune, neko ih je potrošio. Imate li vi dokumentaciju koja potvrđujete zašto ste trošili novac sve? Kako da ne? Znači, za svako trošenje novca postoji odluka saveta mesne zajednice sa potpisom predsednika saveta. Znači, sve ima u dokumentaciji, u kancelariji mesne zajednice, sve postoje, papiri, računi, predračuni, sve moguće postoji. Ja sam ta koja nosi račune, od telefona, od komunalnog, od vode. Znači, upućena sam i nosim račune i predajem ih za plaćanje. Ti problemi su doduše počeli od prošle godine, ta isključenja, ali ove godine stvarno je... Mislim, svako isključenje telefona, znači svako uključenje nova se plaća. To je bez potrebe bačen novac. Mi imamo dokaze, znači, za sve što je plaćeno.
od 1. augusta prošle godine imamo ugovor sa gospodinom Pavlovićem koji je iznajmio menjačnicu, 410 evra je mesečni prihod. Oni su nama odobrili samo plaćanje tekućih računa, što znači voda, struja, telefon, komunalno i odobreno nam je do 2000 za kancelarijski materijal. Mi godišnje dva puta dostavljamo račun za kancelarijski materijal, ovaj zadnji nisu nam primili, platit će ga, oni obećali su, ali kad javit će. Tako da nije tačno da novca nema. Možda novca nema, verujem da novca nema, ali ga mesna zajednica Donji Šor nije potrošila. Verujte da nije, dokazi postoje, papiri postoje, odluke, računi, sve može da se proveri. Ima li još nekih problema, da smo preskočili možda, da sam zaboravila da vas pitam? Ja ne bih više ni o problemima, ja bih malo prokomentarisala izjave gospodina Zelenovića po pitanju dolaska Zorane Mihajlović, ministarke Zorane Mihajlović. Meni je ono izgledalo vrlo smešno, možda će se oni naljutiti, ali delovali mi je kao iz onog crtača Kalimero koji je stalno vikao, to je nepravda. E upravo tu negde sam videla i gospodina Zelenovića koji je rekao da je slao desetak puta pozive ministarki da dođe i tako dalje, ali ona nije odgovarala i tako dalje. Ja mislim da je ona želela prvo da vidi probleme, da razgovara sa običnim ljudima. Jer, kao što znate, na svakoj skupštini kada se gospodin Zelenović obraća, sve je sjajno. Mi smo u svemu prvi, mi smo u svemu najbolji, mi smo u svemu onako kako treba i tako dalje. Pa imamo sad i problem preškolske ustanove naše dete, gde je povećana cena za dečije, onaj celodnevni boravak sa 4.900, ako sam dobro pročitala, na 6.900, znači to je negde oko 2.000 više nego što treba, što smatram da nije u redu. Verovatno će se oni uhvatiti za zakon da je rečeno da može da se poveća i tako dalje. I mislim da je negde 24.1. naš grad prvi prihvatio te uslove, bez toga da se urade socijalne karte. Jer ima stanovnika koji imaju minimalne prihode, gde je ova cena od 6.900 prevelika. Ima stanovnika i u našoj mesnoj zajednici koji takođe moraju da vode svoje deca i rade od ujutru do kasno uveče za minimalne plate, a moraju toliko da odvajaju, nemaju i bake, deke da ih čuvaju. Znači, u redu je ako smo negde prvi gde je to u redu, gde je to lepo, gde je dobro, ali ne moramo da budemo prvi gde se uzima više novca. Gospodin Zelenović kaže da je u kasi sve u redu, da je pozitivan bilans i tako dalje. Ja mislim da po ovome što se dešava, ipak je situacija malo drugačija. I da kasa nije baš tako puna kako on kaže. Otvorili smo temu za neku drugu emisiju. Anđelka Ceco, hvala vam puno što ste bile moje gošće i što ste izneli trenutnu situaciju koja se dešava u ovom slučaju u mesnoj zajednici Donji Šor. Mi ćemo kroz naše emisije ukazivati na određene probleme u svim mesnim zajednicama na celoj teritoriji grada Šapca, pa ćemo vidjeti da li postoji neko rešenje da nešto može da se uradi kako bi vam bilo lakše, bolje, da bi se ti problemi sredili. Još nešto? Mogu ja jednu poruku da poručim gospođi Lovrin i gospodinu Zelenoviću, da slobodno prošetaju Hajduk Veljkovom od 38 do 68 i da vide da tu nije pet kuća koje se nalaze do ulice, nego da postoje 300 kaka kad se ide iz grada sa desne strane, da tu ima 50 kuća i da tu živi narod isti kao koji živi u gradu, u centru ovog grada. Znači, isti smo po svemu. I po zakonu i po svemu. Hvala vam puno još jednom. Hvala i vama. Poštovani gledalci, hvala na pažnju. Ukoliko ste propustili večerašnju emisiju, možete nas pratiti na našem YouTube kanalu KCNZ i na Facebook stranici TV Kopernikus Zapad. Hvala na pažnju još jednom i doviđenja.